U toku dana stiže ovlašćeni poverenik 6. udaljenja. Na zdravlje. Sve to nije dovoljan razlog da me dočekujete tako krmeljavi, neobrijani i štrokavi. Pogledajte se na što lice. Samotno. Uzeknite se tamo. Ali to je meni od prirode dato. Molim. Ne, to je meni od prirode dato. Lep poklon. Znači prirodni. Rođen si, Navko. A morate me razumeti, malo sam izgubio živce. Ma razume se. Već godinama se majem sa tom prokletom bandom. Ma naravno, to je... Pa znate, i ja sam čovjek. Ma shvatljivo. A i zašto da vam krijem, gospodo? Ne sviđate mi se. Nimalo. Nekako ste mi odvratni. A šta mogu, eto, ja sam iskren čovjek. A bez iskrenosti među saradnicima nema ništa od posla. A pred nama je važan državni posao. Volim da otvorimo karte. Dakle, vi se meni ne dopadate, a verovatno i ja vama. Mislim... Ne, nemojte odricati. Znam šta mislite. A vi biste kući. Niste doručkovali. Izgleda da ste naučili nedeljom i praznikom dobro da čela brcnete. Vidi se po vama da patite od stomaka. I vi. Iziđite napolje, Slinavko. I uđite tek ako vas bude pozvao. Tu pesmu je napisao Zmaj. Nalazi se u svakoj čitanci. Pa ne mislite valjda da toliko ne znam. Imam ja i malu i veliku maturu i još nešto škole pride. Ti si izgleda opet počeo. Nemoj da ti se lupa o glavu. Sutra izdaj nalog da se ovaj dripac privede. Uzdravlje, bando. Ne mogu da izdrže. Znači pripremaju neku veliku akciju. Nisu za džabe dolazili ona trojica. Nisu se badava domunđavali sa Benešom. Spremaju oni nešto ekstra. Koja trojica? Jutro su ovdje bile 3 poznate cvećke. Imao sam do sada s njima posla onoliko. Nešto spremaju, ali ne znam šta. Koga pokažem prstom, treba da izađe napolje. Uzdravlje, bando.